Slučaj devojčice koju je otac držao zatočenu u stanu, a koju su po prijavi njegove partnerke pripadnici MUP-a pronašli zaključenu u kupatilu, otvorio je prostor za pitanja efikasnosti sistema socijalne zaštite i lanca odgovornosti. Zaštitnik građana pokrenuo je postupak kontrole rada 6 nadležnih organa u slučaju otete devojčice, a Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju najavilo je nadzor nad stručnim radom Gradskog centra za socijalni rad u Beogradu. Hoće li se zakazivanje u lancu odgovornosti svesti na prebacivanje odgovornosti jedne institucije na drugu? Da li nam ovaj slučaj, kao i mnogi drugi koji su se desili poslednjih godina, ukazuje na manjkavosti u radu centara za socijalni rad? Kako to deca postaju nevidljiva za sistem? Da li nam je potrebna reforma sistema socijalne zaštite? O tome razgovaram sa direktorkom Komore za socijalnu zaštitu Sandrom Perić, profesorkom na Fakultetu političkih nauka Nevenkom Žegarac i advokaticom Tijanom Kostić. Dobro jutro i hvala vam što ste moje gošće ovog jutra i što ste izdvojile vreme za novi dan. Gospođo Perić, dakle, od vas bih počela i prokomentarisala izjavu ministra prosvete Branka Ružića da su u ovom slučaju svi krivi i da je zakazao sistem. Dakle, da li je to ona situacija u kojoj ako su svi krivi, niko nije kriv? I šta znači sistem? Dakle, koji je to sistem zakazao? Pa, prvenstveno, dobro jutro i hvala vam na pozivu i hvala što se bavite uopšte ovom temom na ovakav način. Zaista kada kažemo sistem, ne možemo uopšte uperiti prst na jedan sistem. Ovde sada ističemo sistem socijalne zaštite i nije, nažalost, usamljen slučaj da se često kad imamo ovakve situacije sve nekako prenese na odgovornost sistema socijalne zaštite. Mnogi sistemi su potrebni da reaguju kada je u pitanju zaštita i dece i kada je u pitanju zaštita mnogih, da kažemo, problema sa kojima se pojedinci i porodice suočavaju, ne samo sistem socijalne zaštite, tu nam je i sistem obrazovanja i sistem zdravstvene zaštite, tu su nam i lokalne samouprave. Videli smo samo iz izveštaja zaštitnika građana od koliko različitih aktera je tražio određene, da kažemo, izveštaje o postupanju i ponašanju, ali tu kada govorimo o sistemima, svi mi činimo sisteme, i građani, i prijatelji, i poznanici, i srodnici, te porodice i te devojčice su takođe jedni od sistema koji su sigurno ili zakazali ili propustili da nešto odrade. Profesorka, šta vi mislite? Dakle, da li tu onda može da dođe do situacije da ako sada su svi ovi u ovom lancu odgovorni, da zapravo na kraju niko neće biti? Pa ja se stvarno nadam da do tako nečeg neće doći, jer kad pričamo o sistemu zaštite dece, znači ovo nije sad sistem socijalne, nego sistem zaštite dece, zaista učestvuju svi ovi radni sistemi o kojima je koleginica Perić pričala, i ako su svi odgovorni, to ne znači da niko nije odgovoran, nego svako od tih karika u sistemu ima neki svoj deo odgovornosti. Znači neki sistemi su, kako da kažem, odgovorni za jedne stvari, drugi za druge, znači ne može za upis u školu da bude odgovoran zdravstveni sistem. I tako dalje. Tako da je jako, centar za socijalni rad ne može nikog da uhapsi, niti može da uđe u stan bez dozvole. To prosto rade drugi organi. Sudi. Znači svaki od tih organa radi svoje stvari i poenta je da ga svako uradi kako treba. Ovde, po svemu sudeći, ja zaista ne znam detalje slučaja, osim onoga što je u novinama, gde vidim i neke nelogičnosti koje su potpuno nemoguće ili preuveličavanja u smislu senzacionalizma koji verovatno dobro prodaje ove vesti, ali nije koristan. Ali šteti učesnicima. Nije koristan za to da zaista ozbiljno uđemo u ovaj problem i da zaista rešavamo probleme dece. Jednostavno, izgleda da je dete jedno vreme bilo nevidljivo za sistem. Nije tačno da je bilo očigledno, čak ni na osnovu onoga što piše, nije tačno da je bilo nevidljivo od kad se rodilo. Ne, ono je bilo vidljivo 5 godina u sistemu, onda je prestalo da bude vidljivo i niko se nije pojavio da pokaže da na to dete ukaže kao problematično. Hajde da sad taj pojam sistem razbijemo na njegove proste činioce i dakle da počnemo od suda. Dakle, gospođo Kostić, dete je bilo oduzeto roditeljima zbog nemogućnosti za staranje. Dakle, kaže se da je majka bila zavisnica, da je otac pokazivao pasivnost. Dakle, ovdje citiram direktorku Gradskog centra za socijalni rad u Beogradu. Međutim, dakle, iako je navodno Centar za socijalni rad
podneo tužbu za lišavanje roditeljskog prava, je zauzeo stav da roditelji nisu podobni. Na osnovu nalaza veštaka sud donosi ipak odluku, dakle, da ocu dodeli roditeljsko pravo i otac počinje da se stara o devojčici. Kako praksa inače funkcioniše? Dakle, da li sud najčešće sluša upute centara za socijalni rad u ovakvim slučajevima ili ne? Dakle, šta se ovde dogodilo konkretno, pa je sud odlučio da donese ovakvu odluku koja će se na kraju ispostaviti nije bila dobra? Pa da, u praksi znači dešava se da sud pribavi najprije mišljenje centra za socijalni rad, a potom ukoliko postoji potreba ili neka od stranaka to predloži, ide se na veštačenje. I zaista je to veštačenje negde najčešće ključni argument da se sud opredeli kome roditelju će poveriti dete ili pak na koji način će se viđanje odvijati. Kako je došlo, kao što ste sami pročitali, ovde smo imali situaciju da je centar prepoznao da oba roditelja treba lišiti roditeljskog prava. Međutim, sud se priklonio nalazu i mišljenju, da kažem, stručnih lica, a to su lekari, neuropsihijatri, koji su procenili da je on potpuno podoban da vrši roditeljsko pravo. U takvoj situaciji sud je doneo odluku i zapravo tu se, nažalost, završila cela priča, jer očigledno je da posle toga nikakav nadzor, nikakva adekvatna kontrola nije vršena. Da jeste, ne bismo danas došli u ovu situaciju, odnosno ne bismo imali ovakav na kraju epilog celog slučaja. Dobro, pričat ćemo o tom nadzoru koji je postojao, dakle, nešto kasnije, ali gospođo Perić, prije toga bih vas sad htjela da pitam za ostale činioce u tom sistemu i, dakle, u tom lancu odgovornosti, dakle, recimo dom zdravlja. I sad to u ovom slučaju se pokazalo, dakle, da prosto dete nije odlazilo kod lekara, nije bilo vakcinisano, dakle, rekli su iz Doma zdravlja Zvezdara u odgovoru Zaštitniku građana da oni nisu imali to dete u evidenciji. Inače, dakle, ne samo u ovom, već i u drugim slučajevima, dakle, kolika je odgovornost tu, recimo, domova zdravlja da oni moraju imati određenu evidenciju o nekom detetu i da ako nemaju, moraju da reaguju? Pa, malo pre smo spomenuli na samom početku, kad govorimo o zaštiti dece, zapravo ona je sveobuhvatna i svi moraju da budu uključeni u način i u meri u kojim je to zakon nalaže, odnosno u skladu sa njihovim nadležnostima, znači prosto samo dotle. Nekako i u zakonu i u mnogim propisima stoji obaveza i domova zdravlja i svih onih ustanova koje se bave decom i predškolskih ustanova predškolskog obrazovanja i osnovnoškolskog obrazovanja, kad god utvrdi ili kad god vide određene vrste ili određene signale, nešto što im upućuje da je određeno dete zanemareno, zapostavljeno, da trpi nasilje u porodici i tako dalje, da su dužne da reaguju i da takve situacije prijave i policiji i tužilaštvu, a i Centru za socijalni rad u krajnjoj meri. Kada govorimo o tome ko je trebao da prijavi dete, mi zanemarujemo ovde i nekako obavezu roditelja da brine o detetu. Govorimo o ocu kome je povereno vršenje roditeljskog prava bez ikakvog ograničenja u tom momentu. Negde se podrazumeva da je to slučaj kada dođe do takvih situacija, znate, mnogim roditeljima je povereno vršenje roditeljskog prava, pa zaista bi bilo iluzorno da očekujemo da svi sistemi i sve službe idu za svakom od tih roditelja i da mu kucaju na vrata da vide na koji način on vrši roditeljsko pravo. Dobro, ali ako se roditelj sa detetom nije pojavio u domu zdravlja, dakle u prvoj godini života, mislim da na pet obaveznih pregleda postoji uz vakcinaciju. Posle se ti obavezni pregledi i nastavljaju posle prve godine života. Ukoliko se niko ne odaziva čak ni na poziv, dom zdravlja je dužan da reaguje, da o tome nekoga obavesti. Ako ovde kažu da dete nije bilo evidentirano, dakle, da li su onda oni zakazali ako nisu nešto preduzeli po tom pitanju? Znači, oni ukoliko bi imali to dete na svojoj evidenciji, a videli da se niko od porodice ne dolazi sa tim detetom, oni bi, pretpostavljamo, imali obavezu da to prijave. Ali je problem upravo u ovome što ste rekli da oni nisu imali dete koje je evidentirano uopšte da postoji na njihovoj teritoriji. A kako se to desi da nije evidentirano? Ja zaista ne mogu da komentarišem sistem zdravstvene zaštite i način na koji on funkcioniše. Videli smo nekako i obaveze iz sistema obrazovanja i nadležnosti lokalnih samouprava i način na koji oni obaveštavaju i škole i roditelje, recimo, pri upis
deteta u školu, kada dete dođe do određenog uzrasta, ali zaista sistem zdravstvenog obrazovanja prosto, mislim, ne mogu da komentarišem. Dobro, da, jasno, nego prosto, ja sad, mene zanima kako dođe do toga da neko ne postoji u evidenciji. Evo, vas za predškolsko takođe i škole mogu da pitam. Znači, sigurno je na neki način dete postojalo negde u evidenciji, a kako i gde i šta je urađeno da se transfer eventualno tih podataka prenese na odgovarajuće mesto, ne znam prosto. Znači, u prvoj godini života to dete je bilo zbrinuto u ustanovu socijalne zaštite, svakako je bilo zdravstveno pokriveno. Nešto se dešavalo. Posle toga ti, kako da kažem, podaci, kartoni idu dalje redom za detetom. Međutim, desi se iz nekog razloga da roditelj ne radi ono što treba da radi i sad kad se to vidi, to bi trebalo da se signalizira. Međutim, to se očigledno ovde nije desilo. Druga stvar je, znači, svako dete rođenjem dobije upis u matičnu knjigu rođenih i samim tim obaveštava se lokalna samouprava da je tu na teritoriji i trebalo bi da, znači, uvedeni su ti mehanizmi. Oni nisu stari, da se razume, nego su malo, kako da kažem, osveženi, ne bi li se pojačao upis deca u školu, pregledi i tako dalje. Znači, to je pre nekoliko godina. Međutim, izgleda da to ne funkcioniše baš najbolje. Zašto i kako? Ja zaista ne znam. Zašto to ne funkcioniše baš najbolje? Pa nam neka deca ipak propadaju. Ovo je jedno dete, verovatno ima još mnogo dece. Da se razumemo, pre 10 i 20 godina je bilo još više dece koje su propadala kroz sistem, upravo zato što nismo tako neke stvari utegli. Sad je manje više postoji jasna obaveza da se to radi. Znači, da se istog momenta reaguje kada dete nije primilo odgovarajuću vakcinu koja je propisana zakonom. Postoji procedura kako se to radi. Međutim, neko to ovde nije uradio. A zašto i kako, ja to stvarno ne znam. Ja bih samo dodala vezano za što ste vi rekli za kontrolu. Znači, ne očekuje se da sistem i konkretno i centar uopšte ustanove socijalne zaštite prate svaku porodicu. Znači, tamo gde je brak razveden, gde je dete povereno jednom roditelju ili je zajedničko, nema potrebe ukoliko nema nekih indikatora koji ukazuju da je potrebno tu porodicu pratiti. Pa dobro, ali gde je postojalo? Upravo zato. Znači, ovo je situacija, a takvih ima mnogo, gde, znači, imamo osobu koja je odgovarala za nasilje u porodici, bila u pritvoru, ne znam da li u tom periodu, kad je tačno to bilo, da li su mu izricane neke mere. U svakom slučaju, znači, došli smo u situaciju da sam centar pokrene postupak da se liše roditeljskog prava, i ne samo jedan, nego oba roditelja, tako da je ovo tipičan primer gde je moralo da se prati dete sama. Jeste vi htjeli nešto da dodate? Ja sam razumela iz izjava, jer zaista ne znam detalje slučajeva, da je nakon što je dete povereno ocu, na osnovu sudske odluke, ne povereno, nego to je njegovo dete, mislim, nije lišen mogućnosti da se stara o njemu, tako da mu ga niko nije poverio, nego je to njegovo dete. I on je nastavio da je nakon toga Centar za socijalni rad u periodu od 2 godine i nešto više pratio tu porodicu i onda je zaključio da valjda više ne treba da je prati. Da li je taj zaključak bio u redu, ne znam. Možda jeste, možda nije. Jer može isto tako da se desi da se porodica oporavi neko vreme, pa da bude dobro i vi sad ne možete da je pratite beskreno, niti to ima smisla, morate da imate neke indicije. Da li ih je bilo ili ne, ja to ne znam. Znači, ali onog momenta u porodicama koje opisujemo, u sličnim porodicama i porodicama s raznim problemima, nekad dođe, kako da kažem, mnogo problema odjednom koje roditelji nisu u stanju da reše i zapostave potrebe svog deteta. Imate roditelje koji su u nekom vremenu u stanju da se brinu o svom detetu, a u drugom nisu. Znači, tu nema apsolutnih kategorija. Niko ne može da kaže otac je bio nasilnik ili mama je bila nasilna i sad će ona zauvek biti nasilnik. To nije tačno. Ali, kad god smo imali situaciju već nasilja, onda nam je to upozorenje da je mnogo veća mogućnost nego za drugu decu koje se to nikad nije desilo, da će se desiti. Ali i roditelji koji su vrlo brižni, čuvali svoje dete, mogu da se naiđu sa raznim životnim problemima, raznim teškoćama, bolestima, nedaćama, promenom svoje situacije i mogu da zanemare potrebe svog deteta na ovaj ili onaj način. I to je ono što se dešava, ja verujem, većini ljudi u životu.
E sad, negde su ti slučajevi drastični, njih treba naći način da oni budu prepoznati, ali ne postoji, kako da kaže, ne može niko ni da kaže, veštaci su procenili nešto na osnovu nečega, ja ne znam na osnovu čega. Moguće je da je u tom momentu taj čovek bio sposoban da se brine o detetu. Moguće je. Ne kažem da je bio sposoban, nego kažem da je to prosto moguće. Dobro, ali sad, pošto je ovde zaista u pitanju drastičan slučaj i bio je u toku taj monitoring. Dakle, šta vi mislite? Da li je zaista moguće da je tokom tog dvogodišnjeg monitoringa, nakon čega je Centar za socijalni rad odlučio da više nema potrebe za nadzorom, da je sve u najboljem redu, i nakon toga se desi nešto ovako ekstremno? Dakle, da li je onda ovde u pitanju samo da, eto, u tom nekom periodu prosto, prvobitnom periodu otac nije bio u stanju da se brine o detetu, pa je Centar za socijalni rad imao jedno mišljenje, umeđu vremenu sud je odlučio drugo, Centar za socijalni rad je to nadgledao i rekao da, ovde je sve u redu, i onda se odjedanput desi preokret. Dakle, da li je to u pitanju ili zaista može da se desi da se ne primeti nešto što je zaista drastično? Pa prvo, teško da može da se desi da se ne primeti, ali i to se dešava, prosto i stručni radnici, bez obzira sa kolikom pažnjom pristupaju proceni roditeljskih kapaciteta, mogu da im se dese neke greške u radu i to je potpuno u redu i dešava se, ali je problem ako se to ne primeti na vreme pa se ne ispravi. Ovo što je profesorka govorila zapravo se odnosi na nekako naše standarde u radu, da socijalna zaštita pruža usluge do mere i granice u koje je to neophodno, nikako preko toga, jer bi to bilo sad bespotrebno zadiranje, da kažemo, u privatnosti jedne porodice, a cilj našeg rada je da ljude ojačamo, da sami nastave da se brinu o svom životu u ovom slučaju i da realizuju određene svoje obaveze kao roditelji. Ukoliko su kolege procenile, ja verujem da su zaista ozbiljno pristupile tome, pogotovo pošto su znali istoriju nasilnog ponašanja i istoriju tog deteta u samo njegovo iskustvo prethodno od rođenja do tog momenta, ja verujem da su kada su procenjivali sve te okolnosti uzimali u obzir, pa i ovo nalaz veštaka koji svakako u tom momentu, sad kad bismo rekli, možemo da komentarišemo da li je dobar ili nije, ali sigurno u tom momentu je bio odraz stanja te osobe koju su oni procenjivali. Sve je promenio. A kako izgleda taj nadzor? Da li se, recimo, te posete vrše sa najavom ili bez najave? Pa zaista je svejedno da li ćete najaviti ili nećete najaviti. Kako je svejedno? Ako najavite, onda neko može da se potrudi da stvori neku vrstu lažne slike. Pa teško da možete. Ako ste stručni radnik i da ako ste se godinama obrazovali za to i radite u sistemu dugo, imate neko dugogodišnje iskustvo i prošli ste različite edukacije, vi ne možete 5 godina i 3 godine ne brige o detetu, da za pola sata kad vam se najavi stručni radnik da će da dođe, šta, okrečit ćete kuću, da, super, ali mi ne gledamo samo koliko ima kreveta u sobi, da li je sve uredno i čisto, nego gledamo, zbog toga se i odlazi teren, posetu, da se vidi neki porodični odnosi i dinamika porodice i šta u toj porodici postoji i kakve su relacije i kolika je blizina članova i kako roditelji postavljaju granice tom detetu. Prosto to je jedna zaista kompleksna stručna procedura. Meni je jako žao što se u javnosti nekako posmatra i gleda na stručnu proceduru i nalazi mišljenje stručnog radnika da oni procenjuju kolika su primanja roditelja i ko ima kakvu vrstu podrške, da kažem, i da se sve završava na tome. Daleko od toga. Stručna procedura je vrlo kompleksna, ona obuhvata i sve ono što se dešavalo pre u toj porodici, celu istoriju, kažem, funkcionisanja, aktuelno stanje deteta, detetove potrebe, način organizacije detetog života, podršku neke šire sredine, da li postoji porodica šira u okruženju koja brine ili koja pomaže roditelju da organizuje brigu oko deteta. Sve nam je to važno. Nije nam važan samo taj roditelj, nego bukvalno i njegova podrška koju dobije iz okruženja. I samo bih voljela da dodam da kada Centar za socijalni rad i moje kolege, kada zatvore jedan slučaj, kada mi to tako nazivamo, to ne znači da zatvore vrata centra za ponovo pružanje podrške toj porodici. Samo je jako važno da dobijemo bilo kakav signal i zato se i odlazi
i na terensku i u teren, na terensku posetu, odnosno u posetu samoj porodici, ali zato ostvarujemo i kontakte sa širom sredinom. Sve ovo što mi nazivamo sistemima ovde, zato komuniciramo i sa bakama, dekama porodice, zato komuniciramo i sa komšijama, sa rodbinom i prijateljima i tražimo tu još neku osobu od poverenja koja može da podrži porodicu, ali koja u nekom narednom periodu, koliko porodica ponovo bude u krizi, može da nam signalizira da se nešto dešava da bismo mi došli da odreagujemo. Dobre, to je važno. Vas da pitam, kako vama ovo zvuči? Dakle, da li je vama moguće da nešto što je na početku bilo problematično, pa onda u jednom periodu nije i sve je bilo u redu, a onda od jedan put se desi nešto ovako. Da. Dakle, šta se tu onda zapravo desilo, pa je nadzor pokazao da sve je u redu, a onda se vrlo brzo posle toga ispostavilo da apsolutno ništa nije u redu. Pa da li je stvarno bilo u redu ili nije, to je pitanje sad. Znači, moguće da je postojala greška, što kaže koleginica, da je postojao neki propust u radu, znači to ne možemo isključiti. Znači, neretko se zaista dešava da stajanke se žale na centar, postoji za razloga što im se vrata zatvaraju onog momenta kada se sudski postupak okonča. Znači, nakon toga uputiti građanina, jeći idite sada, pošto on ne poštuje meru, vi ništa, odnosno odluku suda, idite u centar, požalite se, nažalost, neće doći do nekog odziva, odnosno neće doći do adekvatne reakcije, jednostavno ta osoba će biti upućena ponovo na sud. Znači, često imamo to vraćanje loptice, odnosno prebacivanje loptice u tuđ teren i tako i dolazimo do ovih situacija. Dve godine praćenja, konkretno u ovoj situaciji, mislim da je zaista neki period koji je suviše kratak i gde bi u ovakvim situacijama moralo da postoji periodična neka kontrola. To ne znači da... Da, vi ste to rekli da zakon ne dozvoljava, ali mislim da bi to trebalo promeniti. Ako mi imamo ovakvu jednu situaciju, pa zar nije normalno to dete da pratimo? I do punoletstva, ne sada da to bude nadzor, ne sada da dete bude ograničeno u bilo čemu, ali najbolji interes deteta zaista mora biti na prvom mestu i zaista mora biti prepoznat. Ne da se držimo forme. Kažem, ako je zaista to propisano, verujem da jeste da je granica dve godine, ali mislim da je to ozbiljan propust u ovakvim situacijama. Znači, trebalo bi produžiti taj rok i trebalo bi zapravo uvesti neku obavezu da se s vremena na vreme pozove taj roditelj, da se vidi u kakvom je stanju. Dobro, ali ono što mene tu sad više zanima je što je bilo signala. Dakle, posle 2020. Dešava se prijava komšija da se čuje buka u stanu, roditelj dolazi u centar za socijalni rad, opet deluje da je sve u redu. Kako, mislim, zar nije bilo dovoljno alarma da se ponovo pokrene nešto ovog tipa? I kako je moguće da recimo u te dve godine monitoringa centar za socijalni rad nije proverio da li je dete vakcinisano, na primjer? Ne znam. Ne znam detalje slučajeva. Pa da, ali znači, pitam vas inače, jeste, generalno, možda šta, nije, šta nam ako, to govori? Znači, kako da kažem, možda jeste, možda nije. Očekujem da kad je neko bio pod nadzorom centra, a bili su pod nadzorom centra, u vreme i procenili da je dobro, da je sve to bilo u redu. Vrlo je moguće da su se posle dešavale neke stvari. Ne zaboravite da je 2020. godina korone i da je pitanje šta se dešavalo. Problem sa nekim porodicama je što je sa sela, do njih policija ne može da dođe. Do njih centar ne može da dođe. Znači, prosto dete se zagubio u sistemu, mi smo zagubili svašta u sistemu, pa i decu. S treće strane, zaista postoji, to je i svetska praksa i stručni stav, da su u principu porodice prate dve godine. Ako se zaključi da je u redu, prestane se. Ako nije u redu, nastavi se ili se preuzmu neke druge mere. To prosto stoji. Šta je ovde bilo, ne znam. Znači, mi ne možemo unapred da znamo da sad to treba da se prate do 18. godine. To tako ne ide. Možda treba, možda ne treba. Za neke treba, za neke ne treba. Znači, mi ne znamo. Znači, vrlo je moguće. Mi sad pričamo o periodu od 20. godine, kad je bila neka zadnja dojava i neki zadnji kontakt, do 23. To je 3 godine. 3 godine je veliki period u životu bilo koga, a kamoli malog deteta. Tako da nije tačno da se ništa nije preradilo, možda se radilo dobro, možda ne znam. Činjenica je da se ovde nije ništa radilo i da je dete bilo van radara sistema, što je moguće da ga je dovelo u jako tešku situaciju,
jer prosto nije postojao nikakav signal koji bi trebao da kaže, e sad nešto treba još uraditi, a došlo je vreme da, ne znam, da ide u predškolsku, da ide u školu, da se obavlja ovo i niko to nije signalizirao. To je jedan zaista veliki problem. Drugi veliki problem jeste što kod nas prosto institucije funkcionišu, kako da kažem, na nekoj infuziji. Mislim, mi jednostavno imamo mnogo problema da ostvarimo i one minimume standarda koje zakoni propisuju, ne samo u sistemu socijalne zaštite, nego u svakom sistemu. Da li mi imamo kvalitetno obrazovanje? Da li imamo kvalitetno zdravstvo? Da li imamo dovoljno ljudi da nas leči? Da li imamo dovoljno socijalnih radnika koji trebaju da rade svoj posao? Znači, neko mora da smesti ono što se mora u neki sistem i da i on ima adekvatne resurse da može da odgovori na to. Ovo je prosto, naši sistemi, većina njih nema, a da se razumemo, socijalna zaštita ih ima manje od svih drugih. Znači, i u smislu ljudstva, i u smislu novca, i u smislu resursa, a zadnjih 8 godina opada uporno udeo BDP-a koji se odvaja na na socijalnu zaštitu i uopšte na podržavanje sistema socijalne sigurnosti. Znači, opada i za zdravstvo, opada i za školstvo, ali opada i za socijalnu zaštitu i to najviše. Znači, vi imate vrlo složenu situaciju u društvu u kome dolazi do velikog raslojavanja, dolazi do rastakanja društvenog tkiva, dolazi do porasta nasilja svih vrsta, to nije od juče, to se mnogo dugo sprema. Mi imamo nelečene traume ovde zadnjih 30 godina koje niko ozbiljno nije uzeo kao da ih rešava, nego se sve rešava parcijalno. Pokušavamo da uvežemo neke sisteme i da nešto zakrpimo pa da radimo. To jednostavno vi morate da održavate taj sistem da bi funkcionisao. Znači, a ne da prebacujemo lopticu, jer to je ispalo jedan jako dobar manir da svako ima svoje mišljenje zašto ništa ne treba da radi ili zašto je neko drugi kriv. To je postao manir koji između ostalog može da bude i reakcija na to da ništa ne valja, da smo svi krivi, da niko neće i onako da radi svoj posao, pa zašto bismo mi. Mislim, ima mnogo tu problema, ja se izvinjam što sam sada malo to raširila, ali čini mi se da je jako važno da razumemo. Znači, ako vi ne možete da dođete da operišete kuk ili se zračite mesecima, zbog situacije u zdravstvu, to je nijedno stanje. Tako da, ako ne može svaka porodica koja je potrebna pomoć i podrška i posle razvoda, i posle nasilja, da je dobije, to je zato što nema ko to da radi. Zašto nema? Ima strašno malo ljudi u sistemu, mnogo manje ispod normativa koji je izuzetno skroman sa malo novca. E sad, to prebacivanje loptice se dogodilo i na teren građana. Dakle, supervizorka službe za decu Centra za socijalni rad u Beogradu, Smilja Igić, je rekla da su u ovom slučaju zakazali građani. Da se vi slažete sa tim da možemo da svalimo odgovornost na građane u ovom slučaju ili u sličnim slučajevima kada se prosto desi nešto ovako strašno i da kažemo, pa dobro, ali ljudi u okruženju su to morali da primete, a nisu? Ja se ne bi do kraja složila sa vama, s obzirom da sam slušala emisiju koja je koleginica govorila. Nije to bilo prebacivanje odgovornosti, nego samo delegiranje dela odgovornosti i na građane, što svakako jeste. Na sve nas, svi mi kada bismo se našli u takvoj situaciji, kada bismo videli i povređenog čoveka preko puta, negde je normalno da pređemo, da mu priđemo, da mu pomognemo. Takođe, obaveza svih građana jeste da prijave prvo nasilje u porodici i zanemarivanje deteta krivično delo. I bez obzira što neki misle da nije ili da možemo da ga tretiramo ovako ili onako, zaista je odgovornost svakog građanina i građanke ove zemlje da tako nešto prijave, pogotovo ukoliko sumnjaju da je dete, znači da je reč o maloletnom detetu koje je pod nekim rizikom da mu bude ugroženo bezbednost, zdravlje, sigurnost i u krajnjem slučaju život. Dobro, ali nije tako jednostavno. To znamo i kad su slučajevi nasilja u porodici, na primjer, u pitanju. Dakle, nije jednostavno. To bi bilo kao da kažemo da je i žena kriva što nije prijavila nasilnika. Nije isto i nije jednostavno. Žena je involvirana lično. Građanin je tu koji posmatra sa strane i mi moramo, naši građani moraju da se osveste, da znaju da prosto moramo da reagujemo svi na takve stvari i na takve pojave u društvu. Naravno, to ne isključuje nikako ulogu svih ovih sistema koje smo više puta spomenuli i pobrojali, ali zaista je ta jedna vrsta odgovornosti
i na svakom od nas kao građanina i da ne zaboravimo. Znači, takve situacije, pošto često građani ne žele da prijave zato što se boje neke odmazde, odnosa sa tom osobom i tako dalje, ali građani mogu i anonimno da prijave. Bilo kojoj od ovih organizacija, bilo kojoj instituciji, policijski poziv i da to kada dođe bilo ko od institucija, da ne kaže ko je prijavio. Dobro, zaista, u ovom slučaju na kraju ipak se i rešilo tako što je neko prijavio, a to je partnerka počinioca. Vrlo tako. Često ljudi prijave tek kada kad njima smeta. Znači, ljudi prijave komšije koji imaju problem u porodici tek kada njima to smeta. A ne kada ga vide. To je ono što u praksi imamo. Znači, mi jako malo u suštini prijava građana imamo u sistemu i mislim da je dosta važno na tome raditi da se to pojača, zato što kao građani neke stvari vidimo. I u zemljama koje su mnogo uređenije, u koje imaju mnogo više resursa i iskustva sa ovim pojavama, vi imate situacije u kojima neko dete ostane nevidljivo godinama, u kojima neko dete bude jako mučeno godinama. To je ono što svi moramo da budemo svesni, da je ovo jedna ozbiljna i teška pojava koja zahteva reagovanje svih i mnogo rada na tome i čak i uz mnogo bolji sistem opet bi se dešavalo ove stvari, što ne znači da treba da se dešavaju, nego da moramo mnogo da radimo da bi to bilo bolje. E sad, dobro, pošto moramo da završavamo, dakle, treba da nekako i zaključimo ovu temu i ja bih samo spomenula, dakle, da barem ono što je dospevalo u medije u poslednje vreme, dakle, iz toga nam je negde jasno da ovo nije jedini slučaj gde se pokazuju neke manjkavosti u ovom sistemu o kom govorimo, dakle, dogodilo se i u Vršcu prošle godine da je otac ubio svoju ćerku nakon što mu je dozvoljeno da je viđa, iako je bez nadzora da je viđa, dakle, iako je od ranije bio poznat kao nasilnik, dakle, zbog toga su građani Vršca i protestovali ispred Centra za socijalni rad. Imali smo slučaj Jane Landeke, koja je u sigurnoj kući čekala godinu dana, dakle, da dobije starateljstvo i tek što ga je dobila, njen muž je oteo faktički decu i odveo je u Hrvatsku i ona je tada također rekla, dakle, da je problem bio u tome što je to toliko bilo sporo. Dakle, i evo sad imamo ovo i ko zna koliko još toga imamo, zašto i ne znamo, dakle, što je manje drastično, opet teško i za tu decu, i za roditelje i tako dalje. Dakle, evo, gospođo Kostić, iz vaše prakse, kako biste vi ocenili ovaj sistem, nezavisno od ovog slučaja sada, ali kada su u pitanju neki manji slučajevi koji nisu ovako drastični da bi privukli pažnju javnosti? Pa ja bih se složila sa sagovornicama u smislu da postoje problemi i da sistem zapravo ne funkcioniše onako kako bi trebalo da funkcioniše, zapravo na nekom je minimumu. Da li je razlog samo nedostatak kapaciteta? Verujem da dobrim delom jeste, ali da nije isključivo. Znači, sigurno ima i ljudskog faktora koji bi mogao da utiče da zaista bolje bude praksa i da ne dolazi do ovakvih situacija. Tako da, što je rekla profesorka, mi na svakom nivou imamo ozbiljne probleme koje su najčešće vezani za finansije, koje vuče, znači, nedostatak kadrova, automatski nedostatak edukacije i svega ostalog. Ne možemo reći odgovorni su građani, odgovoran je samo centar, odgovoran je sud. Zaista smo u ovoj situaciji svi negde odgovorni. Jer svako može da ponese taj teret odgovornosti u smislu da li je, kad govorim svako, mislim, znači, građani koji su bili u situaciji to da prijave. Konkretno ovde bilo je signala, znači moglo je da se reaguje. Znate, vi kad nemate signal, onda zaista ne možete ništa. Ali kad imate signal, onda ste nešto mogli da učinite. Tako da, kažem, bar ovde u ovakvim sličnim situacijama moramo pokloniti mnogo više pažnje i bez obzira na nedostatak kadrova, na resurse i sve ostalo, mi moramo dati maksimum da ne dođe do ovoga. A koliko je problem što u tom sistemu zapravo postoji to po malo odgovornosti ima svako? I gde u svemu tome se onda izgubi interes i zaštita onoga kome je podrška potrebna? Dakle, postoji li tako nešto da se jednostavno postoji to neko izmicanje, ne, ovo treba sud, ne, ovo će... Mislim, razumete šta hoću da vam kažem, da jednostavno postoji to neko deljenje odgovornosti. Znate šta, što je teži slučaj, nekako imam utisak da ljudi puštaju vreme, pa to će se rešiti.
bez obzira i sud nekad ne voli da preseče stvar, nego pušta vreme, ne bi li nekako stvari... Što nije dobro. Mi moramo brzo reagovati. Naravno, onoliko vremena koliko je potrebno za procenu, ali vi kažete da li može na nekoga da se svali. Sigurno je da ne može. Ne možete vi reći samo sudije, jer sudije postupao na osnovu nalaza stručnih lica. Konkretno, to su bili veštaci. Centar, da li možemo samo na centar? Pa ne možemo ni samo na njih. Jer je opština ta koja je trebala da signalizio je da dete nije upisano u školu. Znači, bukvalno jedan lanac jeste koji je povezan gde je ovde svaki deo tog sistema zakazao. I evo, za kraj, kako biste poruku vi poslali? Šta je ono što bi trebalo da se promeni? Pa prvenstveno trebalo bi da se promeni to da naše institucije bolje budu povezane međusobno, da brže razmenjuju informacije, da to nekako teče, da ti sistemi međusobno reaguju i komuniciraju jedni sa drugima. Kako u delu prepoznavanja različitih rizika da ovakve situacije nastanu, tako i u brzom reagovanju kada se otkrije da jedna ovakva situacija nastala, nažalost dešavaju se i takve stvari, ali kada se otkrije, ovde su zaista, ja moram da kažem, kada se otkrilo za ovakvu situaciju, zaista imamo jedan primjer da su institucije brzo odreagovale. Nažalost, došlo je do toga, ali kažem, jako je važno da međusobno komuniciraju i da se međusobno čuju. I s obzirom da sada govorimo o sistemu socijalne zaštite, ja moram da naglasim da zaista je važno i da institucije međusobno i građani znaju nadležnosti određenih institucija, pa i svi ovi slučajevi koje ste vi spomenuli, ne idu samo na teret Centra za socijalni rad, jer te odluke koje su donete u takvim slučajima najdrastičnijim nisu odluke Centra za socijalni rad, nego nekog drugog organa koji je odlučio. I ovde imamo primer da je Centar za socijalni rad procenio jedno i u mišljenju istakao jedno, a da je sud u mogućnosti i njegove nadležnosti je da procenjuje i druge dokaze i da na osnovu toga donosi odluku. Nažalost, te odluke se često stavljaju na teret i smatraju građani da su odluke te donose centri za socijalni rad. Da, nije dobro, ovdje je jasno da je sud donio odluku. Odluke o vršenju roditeljskog prava, poveravanju dece, vrši isključivo sud. Centar je organ koji daje mišljenje, a odluka je bukvalno na sudu. I jako je važno da to znaju svi akteri, jer čini mi se da građani imaju potpuno drugačiju percepciju uloge i moći Centara za socijalni rad. Hvala vam puno što ste bile moje gošće ovog jutra i što smo otvorili ovu temu i razgovarali o njoj. I nadam se da će biti prilika da razgovaramo još, ali bez povoda, nego bez ovako strašnih povoda. Uvek ima povoda, može i neki lepši. Lepši povod, da, ali svakako mislim da je važno da nastavimo da govorimo o ovoj temi. Hvala vam puno.